Dobar dan, jeste vi Đorđe? Dobar dan, jesam Đorđe, vi Darko? Da, ja sam Darko. BlaBlaCar za Novi Sad? Jeste. Odlično. Izvolite, sedite, krećemo. Ja se izvinjam, ako možete u klima da se ugasi, pošto meni to malo smeta. Naravno, evo sad ćemo smanjiti. Krećemo. Malo pre smo se čuli pa ste mi rekli da ćemo biti sami u autu, ali pretpostavio sam da su vam se u zadnji moment ljudi javili. Pa jeste, nekoliko ljudi. Svi nazad, poput smo. A jeste vi Zrnjanici ili Novosađani? Svi ovde. Pa, znaš kako je, ja sam živio i u Beogradu i u Zrenjaninu, u Novom Sadu i čak sam živeo u Australiji, u Melbourneu i šta ti kažem, nema da nisam živeo. Ja sam inače iz Budisava, ali sam išao sad da se vidim sa devojkom u Zrenjaninu. Ona je inače Zrnjaninka. Ova prethodna mi je bila Novosađanka. To je nevjerojatno koja je razlika u mentalitetu između Novosađana i Zrnjaninaca. To je kao dve države. Ta Tisa ih je podelila kao na dva kontinenta. Ovi su staloženi, blagi, mirni, mislioci, filozofi, crnjanski, Popa, Jakšić, cijela ta ekipa. A ovi bačani su, znaš, kako malo opičeni. Doduše, ova je baš bila opičena, ova moja bivša devojka. Evo, ona stvarno mi je zamalo došla glave. Evo, ne mogu da je smisle. I hvala Bogu da sam našao jednom normalnu devojku, da sam po prvi put naišao. Kad poredim ovu sadašnju Zrnjaninku s ovom bivšom Novosađankom, to je kao nebo i zemlja. Ne možeš da veriš. Ova prethodna do duše se tako lepo smola sa mnom, bila romantična. Po prvi put me je startovala devojka, stavila mi neku ljubičastu mašnicu u praznu kutiju od cigara, napisala broj telefona, ja je tražio na toj adresi. Nije htjela da mi otključa, rekla je da ako hoćeš, ako smeš, koliko ti je stalo do mene, preskači tu metalnu ogradu, ja preskakao ogradu visoko 5 metara, pao dole, izubio se, bili par meseci u vezi. Nije prošlo 2-3 nedelje, ona mene pita kako će se zvati prvo dete, kako će se zvati drugo, u kojoj ulici ćemo da živimo. Ja kažem, dušo moja, opusti se, molim te, tek smo počeli, nemoj da se izjalovi, nemoj odmah tako da me pitaš u početku, daj sačekaj da prođe malo vremena. Tebi nije stalo do mene, ti nisi normalan, ko ti je spavao to sinoć u krevetu, vidim da je uzdrljena postelji, ne kažem ljubavi, pa nije niko spavao, znaš da jedina ti spavaš u ovom stanu. Čija ona dole su kolica, ona zelena za bebu, ja kažem, pa nema, mislim, nisu to moja kolica, ne mora večeta da ubeđe, to nije normalno, ona je poludila bila totalno, ja šta god kažem ne valja. Zašto si došao po mene na posao dok pada kiša sa tim kišobranom koji je crveni kariran i kao da si neki derpe? Što hodaš ulicom, držiš me pod ruku, ideš pod pravim uglovima? Ja kažem, pa zato što neću da gazimo po blatu. Ona si normalan, što ne ideš ovako, ideš onako. Šta god da kažem, ne valja. Neurotična jedna devojka koja samo što mi nije došla glave. Da nisam raskinuo s njom, ne znam da bi završio. Ali u to vreme mi je toliko mi je ušla pod kožu, u krv mi je ušla. Evo i dalje ne mogu da prestanem da pričam u vezi nje. Ona je meni sve, ne mogu da, ja nju volim i dalje. Izvinite, devojko, zaboravio sam vaše ime, Dejana ili Dajana? Dajana, kažete mi samo koliko sam dužna. 300 dinara, malo. Hvala. Sad ćeš možda imati vremena da ispričaš dok se vozite malo. Zašto te opičena ostavila, znaš, možda malo da ispričaš, sigurno će ih zanimati o tome da bljuješ po krevetu 2 ujutru, dolaziš pijan i ostale stvari, da recimo, na primer, tražiš da slikam sa kojom drugaricom sedim i pijem kafu i da ti šaljem na Viber, da me tražiš u 4:30 ujutru po stanu dok ja, da izvinete, sedim na WC šolji ili tome slično, misleći da nisam možda slučajno izašla negde ili otišla kod švalera, ne daj Bože. I, u stvari, mogu bi ti njima da ispričaš koliki si ti u stvari zapravo kreten. Sam ti rekla nekada si kreten? Nisam? Kreten si. Izvinjavam se, prijatno. Prijatno, doviđenja. Ja ću tu kod futoške pijace da izaći. Nema problema.